htio sam da opišem jedan problem. Šta mi se desilo sa navigacijom, to jest multimedijom. Znači, upalio sam auto i provozao sam, namestio navigaciju, sve redovno. Kad sam ga drugi put ugasio, upalio auto, i izašla mi je bijela tabla sa krstićem na sredini. Međutim, nisam skontao šta je i kad izađem, sve ostalo normalno radi, samo to ne radi. Probao sam čak i SD karticu da ubacim drugu i da promenim. Ništa nisam uspeo od toga. Sad šta sam rešio? Slučajno uđem u podešavanje settings, adjust kako kažete, i uđem u calibration menu i tamo nađem te krstiće i odmah mi sine na pamet, pa to je to. Znači ušao sam ponovo u navigaciju i stiskao te krstiće, gde god se pojavi krstić, tu treba stisnuti prstom i kada ste to odradili, onda samo potvrditi OK, treba više puta da se stiska, i onda ići u prvi folder, ući, opet iGo i dole zadnji, nešto je pisalo reverse.exe, tako je bio file, exe. I znači potvrditi OK i onda će opet raditi ponovo iGo navigacija na toj multimediji. Ovdje ćete dobiti slike te multimedije i kako je to izgledalo. Nažalost nisam uspio da snimim. Mučio sam se jedno par dana oko toga. Eto, to je moje iskustvo, htio sam da podelim s vama. I isto za montiranje kamere, da nadodam, žica kod napajanja prva gore u ćošku je za puls, to jest za signal. To je žica što ide od signala, ona crvena, i gore se kod napajanja Eurojacka u prvi stavlja. Eto, to je to. A ovo ostalo montirate na drugu stranu kamere, se montira na štop svetlo plus kraj od štop svetla kad se ubaci u rikverc. Nazad znači. To je to.